Ćao svima. Znači, još jedan poslednji instalacija od onoga što sam mislio da ne može da se desi, a desilo se. Pa da nastavim priču, kad po povratku iz Jerusalima, osjećam potrebu, jednostavno ne mogu da gledam televiziju, slušam muziku, sve te neke stvari. I odlučujem se da posetim manastir, Studenicu, i zovem monaha tamo koji prihvata da me prime na par dana. Kako sam tamo došao, već pri ulasku u manastir, kao da ti se menja percepcija na neki način, kao da vidiš stvari u visokoj definiciji, bukvalno kao da ti se pročišćava pogled, recimo kao da imaš kontakt s očeva i kao da jedan kad si tu kao da vidiš bolje, kao da, i ništa naročito, naravno ne primim od toga, sedem u tu crkvu, Studenici, ali tu su neki radovi i naravno buka smeta. Svakome ko ovo pokuša treba da proba da se nađe u tišini. Tako da se odlučujem da odem na vrh brda gde je ispusnica Svetog Save. I to radim sledećeg jutra. I tamo sedem i malte ne, čim sam seo, tamo sam potpuno sam gore na vrhu brda. Počinjem da osjećam bol koji je sa moje leve strane i koji osjećam da onako intenzivira se što više na neki način sam svestan njega. I tu prolazi neko vreme, ja sam baš zbunjen, to je nešto što nisam očekivao uopšte. I počinjem da razmišljam i da sam se pitam kao šta je ovo, zašto ovaj bol, šta je ovo. I prolazi sigurno 2-3 sata kako je to pokušao na neki način da iskopam, da prođem ispod. To je kao da je neki bodež koji je zaboden u tebe, koji je čvrst, kao da je crni. To osjećaš da ostatak tela ti je veoma kao mekano i gipko, dok ti je taj deo veoma čvrst, tvrd, imaš osjećaj da imaš nešto tu, neki teret, težinu. I napokon, posle neka 3 sata, već ulazim u onu brigu kako ću da se rešim ovoga, znači, čega uopšte nisam ni bio svesan, naravno, i posle nekog vremena, naravno, konačno osjećam da se to kao da se podiže, da se podiglo sa mene, i u tim trenucima sam čuo reč indiferentnost. Sada, to je na neki način kao interpretacija, nisam ni znao, nisam ni mogao da pronađem koje su moje laži, ali indiferentnost je definitivno bila jedna od njih. Ja sam se krajnje povukao bio i mislio sam da ne trebam nikome ništa da sugerišem kako i šta. Dopustio sam da ljudi na neki način rade ono šta god hoće. Ali indiferentnost sam saznao da je suprotno od ljubavi, nije mržnja. Tako je suprotno od ljubavi, indiferentnost je suprotno od ljubavi. I to je greh. Ja sad sav sreće, naravno, otarasio sam se toga. Kad se toga otarasiš, potpuno imaš senzaciju da osjećaš se fantastično, osjećaš se mnogo bolje. Instant. Odmah posle toga. Ja malte ne strčim niz ono brdo, počinjem da pišem nešto na tu temu i fantastično se osjećam to veče. Sledeći dan opet odlazim u crkvu, ovog puta u Studenicu, crkvu Studenice, gde mi je bio tu, gde sam i boravio, gde mi je bio taj konak. I sledeći dan počinje bol, još intenzivniji. Ovoga puta je tačno oko srca. I mnogo je jak, i mnogo je težak, mnogo je teži od ovog prethodnog. I sa njim isto na neki način tu boravim neko određeno vreme. I on mi jako boli do suza boli tako da sam počeo da plačem tamo. To na neki način je povezano sa Jerusalimom, isto je sa desne strane, ali tu je blizu srca, tako da je jako bolan. Jednostavno osjećaš se, bolno se osjećaš, stvarno bolno, to je neverovatno. Ja to nikad u životu nisam osetio i ne znam kako sam to tada osetio. Ali, eto, osetio sam i tako da mislim da treba da vam kažem. I posle određenog vremena to boli, to je jako teško i meni se paralisala potpuno desna bila ruka. Ja sam osjećao da kada sam se paralisao i to veče nisam mogao uopšte da ga isteram. I kad sam sedeo tu, potpuno sam se izolovao od svih, nisam hteo ni da sedim ni sa kim.
Jako sam želeo da popričam sa monasima nekim. Pobegao sam u sobu, malo ne, zato što sam bio sam, potpuno sam, nisam mogao da osjetim ruku, desno, to je bilo u desnoj ruci. I sledeće jutro nastavljam s tim i konačno bol izlazi na neki način i reč se opet pojavljuje agresija. Agresija. Ljudi, agresija je nešto što se ovde događa u našoj zemlji, ima je puno. Agresija je težak greh. Agresija je nešto zbog čega će te ispaštati. Tako sam ja to shvatio. Ne želim u stvari da ulazim u mišljenje. Kako sam shvatio, rekao sam samo da hoću da mi ispričam priču, ništa drugo. Tako da neću da ulazim u to. Ali, agresija je nešto... Ja sam se setio da sam bio agresivan prema jednom dečku, sa kojim sam se slučajno zakačio. On je stvarno bio lud. I ja sam bio strašno umoran. I to mi se nije desilo 15. godine. Ja sam s nekim zakačim, ali sam se s njim zakačio i malo sam ga... Ja sam lupio sam ga malo. A to nije bilo uopšte strašno. Koliko je ovo bilo strašno. I mi smo se posle izvinili jedan drugom, mislim, pomirili smo se i ja sam se izvinio njemu i on meni, ili je bio bezobrazno stravično. Ali meni nije bilo žao. Ja sam na to potpuno zaboravio. Ja uopšte nisam mislio to. Uopšte. Ali to je postalo negdje u meni. To je nešto što kad dođeš na ta mesta, postoji nešto što kao da te skenira i tačno otkrije neke stvari o tebi koje ti si zaboravio ili nisi bio svestan. I iznesi ih na vidilo. I na neki način ti ispaštaš zbog toga. To je najbolje objašnjenje koje mogu da dam. Znači, to je kao neki greh, to je kao neki teret. Na neki način ti padaš, to je teret, to te vuče dole. I zbog to ti kvari raspoloženje. Ja kad sam se otarasio od toga, ja sam se osjećao kao da imam 18 godina. Ja sam mislio da mogu sve. Ja kad sam se vraćao iz Studenice, išao sam ka Žiči. Da ću vam reći što se desilo, ja sam mislio, wow, ja sam se osjećao bukvalno kao da mogu šta god hoću sada. Neki potpuno, ja sam se smejao, nisam mogao da prestanem da se smejem. Nisam mogao da pređem 20 km na sat vožnju, toliko, uspored sam bio, ali zadovoljan iz nekog razloga. To je, ne znam, ne mogu da vam opišem kako kad se izađe na kraj sa tim. Dok se ne izađe na kraj sa tim, to je pakao. Kad se izađe na kraj sa tim, to je bukvalno senzacija, kako ne mogu da opišem stvarno, mislim, sreća. To je sreća. Dolazim u Studenicu, odlazim iz Studenice, idem u Žiču, obišao sam još tu par manastira, ali da ne idem previše dalje u Žiči, pitam, isto je veoma moćno mesto gde osjećam, bukvalno u Žiči vidim drvo jedno, koje se, u kori ima kao novo drvo koje raste, to je za mene bilo nevjerojatno simbolično, što sam se ja tako osjećao isto. I žao mi što nisam slikao to drvo i nigde nema na internetu, htio sam da ga koristim za knjigu. I to je kao bukvalno da te spada neka stara kora sa tebe i bukvalno u tom starom drvetu koje je puklo se rađe novo. Ali dobro, to nije bitno, ali Žiča je veoma sveto mesto i tu pitam da li su moje lekcije završene. I čujem glas koji mi kaže ne, one tek počinju. I na neki način mi još rekao nešto, ne znam tačno šta sam pitao, ali mi rekao, piše u knjizi, ali možeš sve još bolje. Znaš kao, naravno da možeš, znaš kao, može tu ima puno mesta za napredak. Naravno, svi imamo mi puno mesta za napredak. I tako se vraćam iz Žiče za Beograd i počinjem da radim na svojim knjigama. Neumoran postajem što se posle tiče 2 godine završavam sve moje knjige na srpskom. Neverovatna energija, mislim. To nisam mislio da ću ikada da završim. Završavam sve što trebam da završim. Nalazim posao, radim neke gluposti tu i tamo za neku američku firmu. I sada, poslednje što mi se desilo je to da opet na kraju posla i svega toga sad počeo sa ovim virusom i opet počinjem da osjećam bol. To je sad bilo pred bukvalno mesec dana. U septembru opet se odlučujem da odem u Studenicu. I tamo odlazim i misleći da sam sasvim dobar, mislim, sve radim, pomažem ljudima, trudio sam se jako na tom poslu da ne budem indiferentan, da budem koristan, naravno. I tu pronalazim da postoji opet neki bol koji je tragičan, koji je još gori od svega što sam do sada osjetio. To je teško sad objasniti, ali na neki način
Ja sam 2 dana, nisam mogao, bukvalno tu trebaš da budeš u tišini, probajte ovo sami da vidite da li nešto imate što ne treba da imate i da nosite nešto što ne treba da nosite. Ali, ja nisam, ti u stvari trebaš da se ispraviš i, i ti, to delo na tebe, to te čisti sve dok ti želiš da to čisti. Ono, bukvalno kad počne te jako voli, kad se voli intenzivira, kad ti ne možeš više da izdržiš, ti uvijek možeš se saviješ. U suštini trebaš da budeš prav. I tako je najlakše da otkriješ sve što se dešava u tebi. Kad ne možeš više izdržiš, možeš samo da se saviješ, i da, i to prestane. Tako je bilo i u Studenici. Znači, ti pokušavaš da se nosiš s tim koliko god možeš. Kada više ne možeš, ti možeš uvijek, to uvijek može da prestane. To je kao neki hiruški zahvat, da ti trebaš da budeš jako opušten i miran. Ti ne smiješ da se uopšte pomeraš u suštini. Trebaš da budeš što mirniji i da samo dišeš, da se trudiš da dišeš. I da vidiš i taj bol počinje da se osjeća i onda možeš polako da ga pomereš iz sebe. Ovo je stravičan i on 2 dana traje, non stop, ceo dan. I ja počnem da mislim da u Studenici postoji nešto što nije dobro, da je to neko mesto gde su ti krajevi zakopani, možda to za njih, nije za mene, mislim nešto, i odlazim iz Studenice, više ne mogu ni da istrpim ništa. I odlazim u drugi manastir, tu kraj Beograda, koji se, tu u Surčinu. I tu ista se stvar dešava, znači nije bilo je do mene. I konačno 3. dan tog stajanja, mirnoće i opuštanja i pokušaja, ja opet čujem reči koje mi govore da trebam da pomognem onima kojima je potrebna pomoć. I još jednu stvar koju mi to govori je ne trebaš da obraćaš pažnju na stvari koje oni rade i koje oni govore. I to je sve za mene na neki način veoma važno, zato što da, mene pomeraju ljudi iz mog koloseka raznoraznim glupostima koje se naravno ovde dešavaju svakodnevno. I oni utiču na mene i to je isto moja greška neka. I to da trebaš da pomožeš ljudima kojima je pomoć potrebna, ne bilo kome. Eto, to je nešto što sam ja hteo sa vama da podelim. Otkrovenja koja su za mene bila veoma bitna. Za vas mogu da budu potpuno drugačije. Ali u suštini su veoma tačna. Mi moramo da izbegnemo bol. Da nanosimo bilo ljudima i bilo čemu živom, bilo kakav bol. I da probamo da ih unapredimo da oni žive bez bola. To je naša dužnost. Eto. Ja mislim da sam sa ovim barem na neki način pokušao da vam dam do znanja koliko je ovo važno, koliko je ovo važnije nego što mi vjerojatno i pretpostavljamo da jeste. Tako da, eto, želim vam sreću, želim vam da čuvate jedni druge, da ne bi prošli kao što sam prošao ja i da ne bi osetili stvari koje sam osjetio, ali koje su možda na neki način za meni privilegija koliko god je pošast, sa obzirom da mogu ovo da mi ispričam pre nego što možda i prekasno. Jer možda postoji vreme kada postanemo neizlečivi. Ja još uvek imam tu mogućnost i tu sreću i vi, nadam se, svi imate tu mogućnost, tu sreću da možete sebe da izličite kako bi uživali zadovoljnije. Eto, hvala vam na pažnji, nadam se da je ovo bilo na neki način interesantno za sve, kao što je bilo interesantno za mene. Sve najbolje.